А чому кричимо? Охрані мови. І я не йду. Тому що ми їдемо на воду. Що ти поїдемо? Що ти поїдемо? Що ти поїдемо? Чому не соблено? Мислиш, да ćeš поїдати у нас? Ma ne znam da ćeš pored ugasiti. Tako. Svakako će ugasiti u jednom trenutku. Splitu, ste bili u Hrvatskoj na moru? Ja nisam. Da. Da, ti si pričala Zrći. Bila u Splitu? Ma jesam, ali sam ja bila u Splitu u maju. Sa 1. maja odšli do Gacenja. Ti letujete ovog leta, ja u barovi. Ozbiljno. Samo 5 minuta mi je kuća od plaže. Tako je rekao. A ja ću ispred kapije da mu se sunče. Ovako. Ti šatar razabeš. Ne, ja ću... Malo veći kišobran, ne bih suncobran da nosim za sobom, malo veći kišobran. Ono drveno, kao, ne peškir, nego ono drveno, znate, ono prepleteno. Ona prostirka kao. Da, to. Zabacim kišobran, pašteta, paradajz, ispred kapi ovako. I mora sir i hleb. Ne mogu, ne poparit će mi se sir, šta ta. Jedan nožić. Mora sir. Zabacim i kad najde, otkud ti tu, otkud ti tu ja došla sa sunčom. Živimo ovde. Stvarno, pička te mater. Jo, druže, samo da izađemo odavde, ova nedelja se završi i sledeća i... I sledeća. Adio! Ma šta računam za sledeću? Bolim ovo pretres sprdnja, žurka sprdnja, izbacivanje 3 dana. I 4. dan. Pa preko dana kaže da budu pitanja. Bilo prošle godine dana sam. Ja preko dana i ne računam emisije. Preko dana. Preko dana emisije i ne računam. I onda, adio, more. To je bilo pitanje Bora Milica, Bora Milica, Bora Milica. Uff, kako ću sa apetitom da izađem odavde. Adios, lepido. Te na meni na reka. A šta da jedem? No, mi smo se tako najmanje. Da. Što meni tiče, ne moramo ništa, večeras pred emisiju možemo salamu i sandviče paštetu. Mislim pred emisiju... Ja mi imamo onaj... Muzika kreće dobro. Sardinu. Ti se našminkaš i jedi. Hoćeš sardinu, da bi naravno neko parče tosta. Ili jaja, di smo što. Pogledaj za sicavanje.